になってんのが。ジェミッサ。まあ、ジマーミッピーシュクトラパネ。Gara, nemoj stroš, nemoj živce moje čupat. Hvala ti. Dors, hvala ti. Nemanja, pozdrav. Čupava, pozdrav. Vidi čupavi. Jasmine, hvala. No evo, malo prehlađen, neki grip je naletilo. Aleikum selam. Nemanja, hvala, vrati. Nisam ljud, neka gripa naletla, nešto pivu, materno. Svima ne jebem, pa ti imu jebem ti mamu, ja. Bak suze, hvala. Vedade, vrate, kakav. Adela, pozdrav. Ma ne mogu žene, taču garava. Sam si ti zajbavaj. Dođi ti me preznovi jebute. Adelisa, hvala. Pratimo ljudi giftere, sve znaš. Evo Adelisu prvu odmah pratim. Ne znaš ti to, ej. Ne znam, nija. Ima paracetamol, popijem. Gdje nam je žene naše budi? Adelisa, hvala ti. Mario, hvala ti. Tamo prat ljudi, sve giftere. Gdje si eto? U Pedru. Evo me, gdje si? Čupava. Hvala ti što me pratiš, evo imaš uzvraćeno. Vidje se to ono lijepo, a piši. Naoži, ja ne mogu, oš druže, ja grijanju upao. Medina, gdje si Medina? Samo ti je privatan profil, čupava. Što ima, imao kod tebe zime, o mene? Nema, neka gripa me složila, nisam dobar. Evo došao da zaradim za aspirine i ono, da. Jebote, život. Što je jebote? Treba biti iskren jebote. Znaš koliko su ni aspirini, 4 aman marke, željka, fa, pozdravite bi. Malo u tebe zime, snijeg pada, ba, jesi vidjela? Pa ja nisam vjerovala, nazvao da zimi, snahaj snimaj, daj, ba, rekao, nemojte mi živce vat. Vili, hvala, vili. Pada snijeg, rekao, kod nas ne pada, ja na prozor kad pada, jebu. Hvala, ljudi, zaprate, vili. Za meče u mene. Pa znaš ti poslat, jebo, te digni ove dvije rukavice. Jo, jesam, ona je ran uskurčila, gdje ti pošaljka? Pozdrav, pozdrav, vidite, ću, jesam se uskućao, jesam ti, druže, uskućao. Evo Arnela, ljudi, ko piše tamo, ne snimamo više. Šta sad ako ne snimamo, što znači posvađali se nešto, jel? Koji ste vi šupci, jebijem vam pleme. Vili, hvala, brat, tamo Vilija mi zaprate svi ovu malu što baca ovu moju garu, svi pratimo, znači, evo i ja što gara zapratite. Vili, gdje je ovaj Vili? Aha, evo ga. Hvala ti, Vili. Jo, jesme sjebalo, eto, boli me ovdje ovako, ovaj dio oči i ovaj prednji dio glavi.
pa tako i meni bilo, Boga. Boga. Vidi, Jenny Samo mogu bacala. sad sve. E, ja ne mogu vjerovati, evo i Jenny pošla bacati. Ne vjerujem materim svojim očima. Jenny, hvala ti, nemoj ne. Više, evo snijeg je pošao padat. Boga mi boli. A česi oko plavu. Sad sam rekao Fatim da mi napravi limonade i popijem paracetamol, ja rano odam leć i znojit se probat. Popij dva. Boga. Evo se, draga, trost, on je jači od mene. Čak, malo se Boga, popij dva. I čaja i les. Vrijeme, ba, znaš kako, puno gripe je, bote. Ma, svi su bolesni, druže, svi. Pozdrav za Berlin. Draga, ću me ti kad igrat. Nećeš ni s kim igrat. Idi spavamo. Ja šta ću? Jesi to ti kupala tamo? Jesam, ali mene se kupala, aha, naravno. Aj ministar, pozdrav ministre, onaj... Aj, molim, ne bila ta majica, ona jučer je bila bolja majica. Izađite, a? Ona majica jučer je bila bolja. Nije. Sad ništa ne bi. Tuču tamo gdje nam je postojano. Šta se ušutla, Boneta? Oj, ništa, šta ću pričat, al mene šta ima nogu? Rečeš mi ne ima ništa, ko što si reku. Pa ne pitaj mi nešto. Šta da te pitam? Pa, na primjer, bilje o tebe. Jebi ga, ja baš se spremio da ti odgovorim. Jebi ga. Nemoj zgara smijat, baću. Vidiš da me ona ne bija te jebote. Jel mene puno ti sa ovim hanumama ašikuješ? Pa ovo sve moje hanume, što u live-u, što u komentarima, to je sve moje, ba. Ne znaju vi ljudi ništa, jel da? Ma šta oni znaju? Pozdrav, pozdrav, draga. Madonna, pozdrav. Ne znam da ubio, tu je njegova stvar. Unteru, pozdrav. Ko je ova Madonna, jesmo poznala te. Pozdrav, Madonna. Kak si ti žena u mene, što ne radi? Dobro, jedino ja malo bolest. Ajde vidiš, i te prešlo preko TikToka. Ja, odmah me ufakla preko tebe, evo, te život. Bil dao meni, šta bil dao tebe, Bog? Gara, šta bil dao tebe? Šta sam te pitao, Edita? Jebiješ mi svaka, znam. Unter, hvala, brate. Kafe. Bo bije, bo, te kafa, bo. Što ne bude ovo? E, ovo, jagari je, bo. Kako si ruža, namko? Pa vidim svaku noć mi u lajvu. Bila, aj molite, zaobiđi me, bila. Unter, hvala, brate. Zaprate me ovog Huntera i ja sam ga zapratio. Znači, ide Hunter 1978, pratimo ga. Čekaj, pokrenimo ovo. Ma, sinane, ja to znam, ali boli, nek samo piješ i nek samo izvoli. Eto. Juj, ja rane. Viš kad umre me tavako mlad. Viš, ostaćeš na željno. Ne skiraj se, bo, ne skiraj se, bova. Da, ovo ja te ponosu, pa mati jer ti jebem koliko vi pričate, ajde uođi, daj.
Jebim ti familiju. Kako ću te znat, draga, kad ili dragi stavljate slike? Jebi ga Medina, ljubomorni, šta ću? Ja jebem više žena, oni ne mogu ni jedno i to ti je. Jebem ove svoje, jebem ove u komentarima, ove u live-ovima, a oni ne mogu ni jednu, pa meni ne došli jebavati. Dobro je, Mire, ba. Znam, draga, znam ko si. Osim, gara, draga, joj, ova cigara sam smio, ona isto napušena jebava. Znam. Lažu me, lažu. Znam. Gdje ti je ona otići? Šta je slagala nas i mene i tebe? Pa izgleda. Što je ona ime komentar postavila? Velki za tebe. Od srca. Pa da je upaljena u mene. Šta je upaljena? Ne već je vidi, duži je bijega. Gleda, ide. Poljubac jarane za sve žene. Gdje su Jana i Fatima ili Medine? Zaključio sam je u garažu, druži, da vam obu ljaškova s drugim ženama. Nema, draga, na čemu. Pošalj mi zahtjev na Facebooku, draga, malo da ti nešto napišem, draga. Ne mogu preko ovoga. Uće ti zapise napisat neki. Ovo me zapis bolesti, normalna druža, nemoj preko TikToka javno nešto priča što nije za TikTok. Pa zato hoćeš samo privatno da je uništi ženu. Ne, boš sačuvat, hvala ti oko plavu što dijeliš. Edita, baca sihre. A joj, malo falo da ne kažem. Što je ovo? Edita Dita Zahirović, draga, imali smo se ja i ti. A Edita Dita Zahirović, takav si na Facebooku. Eto ljudi, idite svi zaprati Edita Dita Zahirović. Mogu oni zaprati, ima milijun. A on niko ne može da piše sa mnom. Da, draga, da. Daj Bože. Samo se ti smiji, sad zasnijat. Jebi ga. Evo i one druge gare. Pozdrav i tebi de gara. Joj, evo, tu mene sve neke gare dolazi. U kući plavuše vamo garice. Evo Bosanka neka, Bosanko. Gledaj materi, a je ovo ona gara, čekaj ga, zar nije ovo ona gara plavi ko seba? Jebo moj kako nije bila tako, sad nekako svi mijenjaju imena to. Je se zvala ti gara plavi ko seba? Jel Medine, zaprati me, Mire. A ko si ti, Mire, druži? Muhammede Kobašu, pozdrav za tebe. Amila, pozdrav, srećo, kako si, Amila? Nije ovo treća, ovo je peta, zajebo se. Šestu ženu smo našli, sedmu tražimo, ali bit će ubrzo i ona. Nemoj nje, Medina, biži jebote. Ona iz, kak se kaže? Nemoj, ja biži jebote.
No, šta je ona, biže nešto priča sad. Biže jebote. Ma vjeruj, druže, kad sam uvače živi. Ali ja sam sigurna da ono nije na kuća. 100%. Šta je ovo? Okej, ovo može tako. Bosanko, hvala srećo. Jo, jesu vi Bosanke sve dobre. Gledaj vi. Ova mora... Belmina? Belma. A Belmina se zoveš. E, a jo, vidi, piši, zauzeta sam. Izvini. Izvini, Bosanko. Ali što možeš ti biti oduzeta ako želiš? Žena je zauzeta. Pa i ti si bila. Umedni, pa stani, Bona. Pa gde stani malo. I ti si bila, pa sam te oduzeo. Šta? Ko je otec život? Pa to je tvoja stvar što ne ja smiješ priznat. Ja zauzeta nisam. Sveš, što ne smiješ nije priznat otec javno, ja rane tu i do tebe. Ja smijem priznat da sam bio sedi tu. Ma nemoj da lažeš, druže, ti smiješ priznat javno. Druže moj, tebi sam osmije govori da smo bili zajedno, samo što ne smiješ ti. U jebot 120 ljudi jebote kod mene. Bili ja i Eta zajedno ljudi, i u nje u stanu, i gdje smo još bili zajedno? Na kafama, i gdje smo još bili zajedno, Eta? Fiko. A svađe. Pa, Gara, eto vidiš, sad vidjet će svađe, znači nikakav to navuće na svoj bod. A eto, vidite kako on gleda, diže, dobro leće i tebi, pa jes, tako. Pa kad ga neš ti dignit, moram ja sam sebi dizat. Pa ti ima Jana, sad kad završi meću, davite ga. Neće one mene udaviti, one tapkaju. I Fatima, Jana i ove žene ostale. Moje Gara, ljubav, gdje mi jednu pošalju. Na ruže, ja se izvinjam, bez ružnih komentara, mogu. Jo, ja zahladnilo jebemo, mater, jel da? Ja šta je, Boga, i to dobro zahladno. Kameni, alaikum salam, brat. Predator, vidite iz noćni tami. Ajde, mrš u pizdu, lijepi materni samog lajva. Znaš, eto otišu si. Viš kak tebe Gara pošalje na Mont Everest. Šta bi dobro bilo, Eta, sad za ovu pičku maternu, ili da onaj, popijem parastamol ili da me žene uznaje? Ne znam, kad budeš lego popij parastamol, čaj popi. Evo Jaca opet došla, pozdrav Jaco! Gdje je ona druga? Riki. Alejkum selam, Toni. Eto. Staj malo, zašto, draga, da odgovor mi ti na ovaj komentar, hajmo. Pozdrav, Miloš. Gledaj, moje Gare je ovdje sama blokira, nigdje oni ostali moderatora, jebote. Bože, sačuj. Na rastanku tebe drugi ljubi, ženo trukli. Ja ga odgovorim ti na ovo, svaki ima svoje živote, me zanima. Šta u Medin radi, čeo u Medin voda. Elmedin jebe, odmah kažeš, Elmedin jebe. Elmedine, kako su ti supruge? Anonimu su, supruge su odlično. Vitez, pozdrav, vitez. Eto ti on je iz Viteza, jel došla? Ko ti je poslao sliku njene kuće, jebote? Kako si tako ti to istražila? Ajde, volam, pa.
pa neko blizak meni poslao i to je to. Viš kako se ona brine za mene, da je ona od one bosanke, one debele ljubice saznala i kuću i boju kuće i broj šasije i sve, da li je registrovana, nije, koliko je prešla, sve mi saznala. Eto, popušila si opet. A, popušćeš i ti. Neću, ja sam mogu polizat, ne pušim ti ovo. Ne znam. I to ako mi daneš. Treba smanjtaj svoj jezik. Gdje ću ga smanjiti, u mene jezik je rođen da laprdam sa njima, nije da smanjim. Šta sad hoš reći što ti meni ne bi dala, jel? Šta to meni fali, bogat? Koga sam bio, koga? Bosanko, falac, rećo moja. Joj, jesam prehlađen, jebim ti, maj. Ej, jebot je u medin, tebi su fali, ti jebu, haj ja sve nabog, jebot je u medin, djecu jebu. Nemoj djecu, nisu ja pedofil, tu be orak. Mas. No moj, pa nije u mene kurac jarane kurva da ga svak nosa gdje hoće, ba. To ja čuvam, to ja njegujem, šta je vama, ba? Čuli svu familiju, no što koliko familije ima, ba? Emina, pozdravim. Ne znam, ovaj nam posebno. On traži, traži, nek traži 15. Jo, ja sam se nahladio, jebio. Nikolina, hvala te. A u ljudi imam pravo igra s kim ja, Bođu, ovo je samo igra, ja ne znam šta je sa vama ljudi. Ova gara moja, hvala te. Nije ovo gara moja, koja je ovo? Jes gara moja, jebo od te više igare, ne znam ni koja je moja, koja je tamo. Ne znam šta je ovo. Nikolina, nemoj se trošiti, hvala ti. Ajmo ljudi, tapkamo malo. Ljudi, ajmo tapkamo. Ljudi, bil tvoja mama davaju sestrica u mednu pički. Ajmo. Kakva moja sestrica? Je li punoljetna samo? Ako je punoljetna, hojde. Joj, pogasti je komentare da gledaju mene i pričama, ja i ti. Neću, neću, namirno, eto ja namirno. Pa što onda, nemoj čitat, nemoj da te to onda zajebaj. Ono ne nervira me, čovjek, bio. Nabaviš sebi moderator, ovako ko ja i vidla si, koji loš op, ode na blok i završa. Evo i ja napravim. Nazdrav. Gara, nemoj se trošit, poginit ćeš mlada, ba šta je tebi? Hvala srca. Nikolina, hvala Nikolina, Garice, hvala ti Gara. Znam, znam da ne dira, ona želi, ja s kim igram, da nikom ne vrijeđa. I to je to. Ja i ti baš nikog ne diramo, mi igramo svoju igru, zajebajemo se, pričamo, jel' tako? Ja ne znam šta oni hoće od tebe jebote. Ne znam. Gledaj, Gari, jezika koliki, kako se ono ruga. Jel' to treća, te pite u mene? Jest, jebujem vam pleme, jest treća. Ne mogu mene pita blokirani, ba.
Odmah ga pitaš tam ko ti je ovako najdraži. Ljudi tapkamo, niko ništa ne tapka. Znači, ništa. Dijeljenja nemamo ništa, niko nije podijelio live. Evo šefica zauzeta, prati kreatora. Hvala šefici zauzeta. Ako vidimo da podržavaš, uzvraćamo ime tebi. Zvuka mogu ti tapnuti, ja mami. Popički ti tapkam lako mami. Eto, pobjedla si, jel ti drago jebote? Meni je to sve jedno. I meni, Boga, mi, meni sve jedno, no jebote, ljudi pobjedi nas, hajmo mi pobjedi jedno. Eto, vidiš. Sad vidim. Kako gubiš, lijepo, eto vidjela sad kako gubim. Edita je jaka ljudi, pa ona ima 7 stanova u Zenci, privatni restoran, pa vi ne znate, nemate pojma ko je Edita. Ja što, pa 20 stanova ja imam. Izašla si na 20? Ma java. Neka maš, ali da Bog da imala 120. Sve mi ja ne može. Jes dosadno, Bog te. Nije dosadno, zato što ne pričaš sa mnom, sam buljiš ti komentare. Pitaj me nešto, jebote. Pa da, nije li ovako je dosadno, hoću njega. Sad ću ja nazvat djete da dođe po mene, ode ja malo voda. He? Kuš voda zima i s normalna. U auto, pa. Pa to, to i nije hodanje, to je vozanje. A ode. Hvala ti, hvala Zuzo. Ja sam kakav sam, takav sam, ja se ne mijenjam. I nikad se nisam mijenjala ga. I eto. Jebo, moj, gdje su je moj moderator? Al svi druže, haj nabog i post opet. Gdje su mi moderator odišli? Gara je tu, gara. Hvala. Ili ja sam tako, ja se niti se poliram, ja kažem što je tako, neko poli istine. Koga će to rođa danas da jebe, a hvala. Juj, gledam onog jarane šta čovjek sve jebe, tačno mu zavidim. Koga će to Milanče danas? Edita, šta ima vanako ovako? Ništa bez... Oš se udar brzo, da mi reći. Kuća posu. Blago tebi, ti radi. Hvala, brate, koga će tu rođo danas da... Hvala. Hvala, brate. Jo, eto, koliko je bila bolja ono jučer, majci, Bog. Ja sam opet si se vidio ovdje predavati, sad ne vidim ništa. Hvala opet, brate, tebi. Zašto ne nađe momka sebi? Zato što mi nije potreba. Što će joj kad ima mene švalera jebuj? Jebuj. Juj, u njih ono... Ona se svoj... Ona onda skoči s ovog mjesta god skoči. Drug. Pa ne znam, vidim da mi nisi tu i zaobiđeš me, samo prođeš. Zato ti kažem. Ja te zaobiđem. Koji će mi žavo? Ne, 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 govorim ovdje na komentar. Koji će mi žavo?